Mogao bi ja Lečko i da odremnem u ovom vozu. Da si izujem. Uizbre, pa mene buče čarape. Majko. Ali, neka su. Da bar mogao da se pofalim, da i ja imam aero-condition za prolufte, tiravanje. Karte. Ventilacije. Karte, molim. Mene tri pa jednu. Nije ti ovo poker, prijatelje, pa da izvoljevaš. Šta si si izvalio u ovem kupeok i da si, Bože me prosti, oslobodio ova voz 45. Nemom da mi upadaš tako na margođen i da se istresaš na menki kompjuter, kontejner u džubrišni kamion. Ču ti dam kartu. Eve ti je. Ovo ti je karta za utakmicu nesrećo i to za stajanje. A ti si se spružio kada imaš ulaznicu za ložu. Slušaj bre, ja znam da je tu negde bila. Kuku mene, pa mene izbušan džep. Pa šta hoćeš? Ti ja zakrpim džep sa sita štep, a? Nije, nego mora da otkopčam šlic. Vega je bre manijaku, nemo da pozovem organi reda tu apse. A kako misliš da pronađem kartu ako ne iščeće čeprkam Lečka? Aha. Istresaj nogavicu, nemo da ti istresem kroz prozor ovog vagona. Ček, pronaš sam nešto tvrdo. Milicija, dolaze vamo sa tim pendrekem. Amerikan espresso, kartu nevažeća. Da pogledam u termos, lebat. Upala ti karta u termos? Da preverim, ne verujem. Kuku ću te ubijem načisto. Pa di da mi sipaš kafu na nove cipele. Je to neki rekao cipele? Vilja, imam dva para lepe ženske, skoro neraspakovane parijske lepami. Ove su vi Jean à la Vogne, a ove su vi Louis Osnojaš, skoro neobuvane lepami. Mora da je, bre. Kaki si ti tako čovjek, bre, ove su vi iz Bolunjsku šumu. Mora kači se na sreću, pa ja da nosim šumske cipele na štiklu. Gde su za Nilsko konja baletske patike? Pa ja ne znam di više, ne da te tražim tu kartu, znam da sam je imao, majku. Da mi nije ostala u novine kad sam jeo. Nemo da lažeš da ješ novine. Ma ne jem novine, no ih podmećem, da ne mrvim u ovom tvojem lepem kupeju. Tu mora negde da je bila. Čekaj, paprika, krastavac sam izeo, paradajz leba nož. Ne znam, tu mi je i luka, ali ne vidim gdje. Pegaj mi sa taj luka. Če mi pobio svi bacile što sam i podobivao za 20 godina službe. Ve karta, upala mi u ribu. Sad ću se šokiram. Otkud tebe riba, bre? Iz konzervu, obožavljam da zaglabam ribu. Hoćeš malo, a? Smiči mi ribu ispred nosa i daj da ti štucujem kartu. Moraš sam da turiš prsti u ribu i izvučeš kartu ako tebe ona baš toliko treba, prijatelje. Ja sam malo pre ruke obriso, a ti ko hoćeš baš ako ti treba da se usmrdljočeš, izvolite. Kako da ti bušim za itinjavu kartu, bezobrazniče? Mora ti naplatim kaznu. Vadi, padi. Milicija! Milicija! Upomoć, ova hoće da me opljačka. Čiti! Daj nešto ako ima da se popije, pa da te moje oči više ne vide. Jel ode neki reče da se nešto popije? Ja sam rekao, no šta? Jel nešto nudiš? Ama jok, nje zna me niste zvali, ali ja sam ispao čovjek pa sam došao ko velim ode neki časti. Može, ako će se učlaniš u moju stranku. Neka fala, sad više nisam žedan. Aj pa prijatno. Sad kad je ovaj izlego, sad može se popije. E, pazi. Šta da pazim? Jaja. Kaka jaja? Mekana. Sestra mi skuvala jaja. Za put greje mi na sedište ovo od kipočka. Imaš sestru? To je mene mnogo lepo kad neki ima sestru. A di ti stanuje sestra? Kod komšiju. Što bre, kod komšiju? Pa, udata mi sestra za mojega komšiju, Stevu. Ušto je taj cicija kad bi znao. Otidem ti ja kod njega, ono mat, ko velim, mene prazan frižider, pa da odje dared i nešto me znam, isi će me posluže ljudi i da gledam televiziju. Uniđem i zuven u čarape, kak je kod njih red i onako nisam se još ni pošteno uvalio u fofotelju kad pitam Stevo. Stevo, zete, ako Boga znaš, ako već hoće da me ponudiš s ovo pivo, daj vidi iz Dragane da naseca nešto suvo, da malo prezalogajemo. Dragana! Dragana, idi na terasu, leba ti vidi, jesu se sušile one moje pantalone, on će stoji po nešto, da grice suvo. Ne da. I ja da si bezobrazan,
toliko bre. Pa sam me ja nudio sa šimšarke kad ste bili kod mene ono mat. Ili sam me poslužio s prsećinu. Što si na kraj srca, šalim se. Ajde popijemo bre ovo pivo što nije preteklo od ruča. Gde su čaše Dragana, iznosić čaše samo za Slavu? Jok, i za mladenac. Majke vidi se, spona titka. Nema ništa da se naseca. Mašinski šraf? Ajde, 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 da vrči dalje, da vrči dalje. Možda da letiš na šarnu pa da kompletiram šraf. Žuta šajbna ne slaže se sa crveni šraf. Moram da nastavim. Vega i žuti. Mora ima da cepčim da noćno ova piva. Možda im taka serija. Mogu da dođe do 16-17 kompleta. Znaš ti, pošto su u Vožđaru kad se obaška kupuju. To mi nikad ne bi palo na pamet da tražim šrafove u pivu, zamisli. A men baš dolazi u ponedeljak kum da zaštrafimo jedan komflet stilske hoklice. Možda i posluži. Dragana, da još jedno lebati. Slušaj bre Stojko bre ti. Sad će ti izbije skandal ovde, znaš? Zašto se ti meni pojavljuješ u tu zatvorsku pidžamu kad znaš da me to asocira na moji zatvorski dan i u čudu? Jel bre, što tako fina žena, a osuđivana? E, Druškane, Dragana ti je teška spida. Onomad se sporečkala s mojeg komšiju, to je s njojzinog muža, a mojeg zeta Stevu, zbog neku pevačicu Slavku Brzavku. Ne znaš ti koliko je on siroma propatio od njojze? Jel zbog pevačicu? Jok, zbog šamar. Od njojze onako dobaćinski pripapali šamar, kad ona nesreće udari da plače. Pošto je Steva mnogo emotivan i ne podnosiš ženske suze, toliko se potreso, uzo Draganu za kosu, nabio joj glavu u rernu. Kako u rernu? Pa od šporet. Kak je šporet, nesrećo? Pa na drva. Tu ti moje Dragane proradi životinski instikat. Uvati žaranč, kresnu ga po čašicu od koleno, ovaj cikluki guja i iskombrlja se, a Dragana ga dokreči stučkem za meso. I ondak je 4 dana boravio u šok sobe. To su ti žene, moji prijatelje. Pa ondak, uzdi pa so ženi. Ej, jesi mi ti jača mustra za ženitu? Čuti bre, dole, će da zove miliciju. Šta Kenja na račun nas dam? Kušaj bre, brzo da ste ošišali ovu ovcu dok je sam u kukveu. Ajde bre, koko, idemo da čerupamo ovog tepa. Ne vraćajte mi se praznih zupa, čeka vas u vagonu restorana. Jel slobodno? U izbre, ribe. To je nekem puku akvarijum izgleda. Hajde raskomoćuj se od. Tako lep muškarac sam. Bože, što ste zgodan. Jel mogu ja tu uz vas? Može ako nisi od oni što je za doručak izjedu slaninu s belem lukem. E, sine, kakav doručak? Pa zadnji put sam jela juče u podne, sviraju mi creva kao funky house band. Pa ono što jes, jes, malo si neuranjena za moj ukus, znaš. Zato ste vi super građen. Kako su vam samo lepo raspoređeni mišići. To je mene novčanik naduo se od devize. Jao, neverovatno. Bože, kako lepi izdužen vrat. Šta to što ga ne krasi neki zlatan lanac. Tu je mene lanac, samo sam ga sakrio pod šlofjenku. Znaš kako je kriminal naraso, možda kalopurda da bi ga se zdipi? Da nemate možda sat? No šta, i to sa sigurnosni lanac i malečki katanac. Jel te zanima koliko je sati? Sad me više i ne zanima. A što mi stojimo? Kuku majko, pa mi ovod presedamo. E pa da ti mi nešto pomognemo. Da, da. Treba. Pomagaj. Ajde, može. Može, koferče. Malo mi je teško. Nemo da me ja sanjam. Ček. Sta nisam paprike pokupio. Ajde. Čekaj, ja dva kaputa sam poneo. Prži. Baš lepo što smo ga uvatile. Mogli smo da zakasnimo. Koko, otvori prozor keveti, nešto sam se napalila. Sam se napalila? Ti se otvori, devojko, ti to otvori. Ne znam šta mi, baš mi je vruće. Ja ti pogura malo, ajde, op. Pa šta ti je to čoveče, rikla će mi čutak. Pa to je, devojko, mene alarm za
novčanik. Pa kad neki hoće da mi ga zazvipi, alarm se upišao od smeja i men zabavi. Boga mi mene je isekao. Daj jednu cigaru da plaknem pluća. I meni jednu, molim te. Ću mi dam jednu, pa pušite zajedno. E, boga mi dve. Nemo da mi dimite po ovom kupelu. Izgledajte tako da je neka od vas ugazila u go. Sram da vas bude. Šta? Da mi jednoj tako. Kako vas nije sramota? E, ve ti damo cipela, pa se uveri sa liča nos. Da ću Moremići tu cipelu od mene manijat. Želeli ste, gledajte. Pa jesi ti normalan čoveče, pa šta ću sad sa jednom cipelom? Imaš pravo, lepojko, koji će ti moj samo jedna cipela? I drugu. Sad sam... Tiš, koliko bre, ovaj nije normalno. Jo, ne mole, bati da se vređemo u ove vagone. Šta se vređe? Pa idemo, maci, onako treba da izađemo. Nebo da me napuštate na ove stanice, bre. Mene mnogo žao što odlazi. Beži, bre, cicio prkata, zbog tebe ću sad bosa da idem. Ne mora. Njoj za su ostale dve cipele, pa podelite. Uostalom, tu se vrzma po hodniku na debeli što prodaje ženske cipele. Ajde, maco, idemo, molim te, možda imaju tvoj broj. Da te moje oči više nikad ne vide. Uz, bre, aj pa pišite. Što ga ukoče ovde? Šefe! Ja će brzo da izlegne iz stanicu. Jeste obradila onog naivca? Koji naivac? Čovječe, punje satova, alarma, katanaca, lanaca, što? Neverovatno, ko trezor Narodne banke? Ma kretem, bacio mi cipele kroz prozor. Nema mi svile ne šerpe. Jebote, nema mi narukvice. Guske. Ovaj nas oladio, čovječe. Dakle, imali smo. Svilena je šarpa, komada jedan. Broš, minđuše. I ovo je narukvica. Ninđuše komata dva. Tako? Narukvica. Pa će biti dovoljno. Da moja Dragana više ne priča kako se vraćam s putak i slepac. Bez obraznica nijedna. Opet ti? Opet si ulegao u mojem vagonu, a? Ćuti, donosa ti 10% što si mi nameštio posao. Koji posao? Pa što sam prodao cipele one plavuše što si ti njoj zine zavrljačio kroz prozor. Nije zavrljačio sam. I nemo da se čudiš, nego sedi, ali pazi, lepa ti da mi ne zgnječiš žalu. Koju žalu? Krastaču, nesrećo, ni jedna. To mi je nezivica, znaš. Što će tebe žaba u vagonu? Mene moja žaba krekeće pred kišu, a češka se po trbu kad doće da udari neki kijame. A na lepo vreme? Onda spava kio dojče i lagano rče kimoto kultivator. Rče? Jes bre, ali ako ne daj ti Bože počne gramljavina, moja žaba se prenerazi, da izvine prdne i bolesna kvačka. Nemo da lažeš. Nemo da mi veruješ. Imam lep rumunski esek za belu kafu, jel hoćeš? Neću. Nego da tebe možda pretekla neka ženska tašna, da kompletiram poklon moje Dragane. E, imaš sreću. Ima jedna lepa crvena mađarska krokodiluša. Ti bre ima u Mađarsku krokodilu. E, moj neznalico, jesi čuo za mađarsko jezero Balantajs? Tu i to ve, sve se zeleni od krokodili. Kako se zeleni krokodili, a tašna crvena? A, redovno hrane, sad crveni ima lim. A možda tebe treba rusko crevo za usisivač? Nemo da mi pominješ creva, sve sam nešto gaziran iznutra, sa slomakim slabo stojim. E, onda evo nategni ovoj flašicu. A, je li to nešto protiv gasovi? Nije, bato, to ti je mleko za skidanje šminke. Koje mleko? Dugotrajno pasterizovano iz Poljske. Šta je ovo? Šta je ovo? To su ti vingle od veš mašinu za pranje. A ovo malečko? A, to je bugarski tranzistor, nema šta ne vata. Nemo da vata, no je li svira? Ma ne da svira, nego ima i ugrađe slanik. Kako je ovaj tranzistor uspavljivao moju žabu? Dosta bre s tu žabu. Nemo da vrištiš, hoće me zimica da mi ogluvi. Nego jer ti kupuješ nešto od ovoga? No šta, uzimam sve. Ili bre valjator, ti se još uvijek smucaš po ove vagonu. Gde je milicija? Kuku mene milicija, ti ćeš kondukter da me zapamtiš, da znaš.
Majku, šta je ovih prevaranata i preprodavaca? Jesu, u pravu si, kondukter. Nego, jel tebe možda treba jedno rusko crevo za frižider?